svoj sen da snuje. Nekome je život kao prava pesma, nekoj bi pobegao, ali koža desna. Nekoj voli društvo, a nekoj samoću, nekoj ima ženu, nekoj ima zloću. Kada stanem malko i dobro razmislim, ne mogu novo ništa da izmislim. Ako kažem da je život jedna golema muka, nekome je lepo, ali nekoj kuka. Neko će se muči, neko će se bruka, neko će se kopa, a tomu ne je struka. Neko se bogati, dok neko gladuje, neko se veseli, a neko jaduje. Pare kada nema, teško je u kuću, a rabotu ima, koji si ima uću. Mužeš se i krpiš, muka od sve strane, ako pare nemaš, žena će te mane, mane. Mora da se spašava. Ja nesposobna. Ali brezeno, od kako da se spašavaš? Od tebe, od sirotinu, od nemaštinu. Od nemaštinu? Lele, bre, lele, kako ti fali? Eline, smogla dni žene. Ne smogla dni žene. Talenat i energija. I naravno mnogo, mnogo rada. Kvartet klarineta Nevski koji nam je došao iz Beograda. A sada, dramska umetnica koja je po mom mišljenju veća od svake najave. Meni je čast što mogu da je pozovem na scenu. Jelisaveta Senka Sablić! Dobroveče, dragi moji obožavaoci. Ja se nadam da sam ja vaša ljubimica, je tako? Glumica mora sve to da izdrži, sve. Sve te poglede, viš kako ovaj gleda. Sve te osmehe, sve te dodirivanja, mislim.
Sa te pipanja, verite mi, čak i pipanja, verite. Da, čak i pipanja. Znate kako ja baš pre neki dan idem ono ulicom, ovaj Kalenić, on pijaca stari, i onako jedan postoji gospodin, onako više čiča, stvarno baš onako čičekanja. I kaže meni, kaže, ja mogu malo, kaže, da te pipnem. Što ima ovaj da me pipa. A ovaj što mi prodaje krompir, kaže, ajde bre, pipni je, pa idi. I ovaj me tako popipa i ode. Glumica mora sve to da izdrži, sve. Glumica mora to da... Glumica mora da ima sve te ruke, sve te noge, sve te oči, sve te poglede i sve... I sad ako je muž nije reditelj, glumica mora da bude talentovana. Sigurno želite svi da čujete kako sam ja počela, neću vas davim puno, ali malo da kako sam počela, da. Sećam se, bio je to moj prvi film, ja sam igrala stjordeža, bio sam lepa, plave oči, mlada, plave oči, plava, neka plava kosa, crna kosa, plavo nebo, plava uniforma, lepa, divna. I sad ovaj, u tom filmu bio neki lik, igrao ga ovaj, kako zove ovaj, Prle. Ovaj lik igrao, a ovaj prvi, D. Nikolić ga igrao, D. Nikolić. I sad on mene tu negde poljubi, znaš, i sad kad su moji videli film, ono, Keva pala u nesvest, ovaj, tetke viču glumica, kurva, kurva, znaš, šta ćete, i čale, krenuo revolverom da ga juri da se ženi, pošto on je tu kao ljubio nešto, vero, i sad šta će, ovaj beži, ovaj se ženi, ovaj beži, ima da se ženi, da se ženi, i šta će, ovaj se oženi, mislim, nije sa mnom. Oženio se sa ovom Dravić. A ja sam bila kuma, mislim. I tako, mislim, šta će. Are you ready for this? Yeah, I'm ready. Yet. Formacija plesnog kluba Quick 010, The First Element, u koreografiji Tijane Ćirić. A sada nam je stigla jedna prava novogodišnja muzička čestitka, pa hajde da je otvorimo i da čujemo njen sadržaj. Dame i gospodo, apsolutno romantično! Dobro večer, dobrodošli. Ja veliki pozdrav iz Novog Sada i želimo da vam uručimo jednu čestitku za vaš dan grada. Živjeli. Hoćemo li nešto zapevati? Ajmo! Doneste mi rujna vina, hoću liče da se sedi baš na ovom divnom mestu gde ugledah oči njene. Zaustavite Dunav i skazake stare, ovo je
pesma moje drage, nek nas svu noć prate. S pesmom rujna vina, osam tam buraša, s Petrova radina, nek nas svuda prate. Pesmom rujna vina, osata muraša, s Petrova vina. A još neku, da daj mi čašu rakije, hoću da se napije. Neka redom znaju svi, na meni sad ostavljaš ti. Neka redom znaju svi, a na me sad ostavljaš ti. Aj sad! Šabadabada, šabadabada, šabadabadabada, šabadabada, šabadabada, šabadabadabada, šabadabada, šabadabada, šabadabadabada, šabadabada, šabadabada, šabadabadabada. I još jednu finu, može? U tem somoru, svega na volju, svega ima, to istina, pariše, piju vina, putem sobom stvori nam raj. Sad vidio nečaš se blista u ruci, u srcu nekvanti od vina žar. Vino i pesmo ne čuju se zvuci, to tvoje od Boga je dar, to tvoje od Boga je dar, to tvoje od Boga je dar. Živjeli! Srećan dan grada, Pirota. Nadamo se da ste uživali, mi vam želimo srećne novogodišnje božićne praznike. Srećnu novu godinu želimo i završavamo kao što smo počeli rečima Pirot je ljubav. Hvala svima. Hvala, doviđenja.